Pozdrav svima, danas nećemo igrati nikakvu igricu, nego ćemo dodati neke odgovore od drugih ljudi koji misle o meni. Subovam se sad ti mene, dobro, ja sam tebe subao, hvala tebi što si ti mene. Ovo svi nešto psuju i lupetaju, mogu vam to odgovorim, nekom je hakovo kanal pa je sve to stavio u ovom klipu. To jest posle ovog klipa ću promeniti ime, tako neće biti to ime, tako da znate, nego će biti ono moje staro, tako da znate. Vidite što sam ponovio dve reči, možemo se vratiti na drugo. Ovo zezanje sa Bosancem, to je moj drug Marković Nikola, on živi u Beču, tako da znate, tu nema ničeg, stvari, ali ima ovdje neko pitanja ili odgovora. Dobro, ovo je ulični fudbal. Taj klip ću možda izbrisati, vidjet ću. Bravo. Zagledala sam, hvala tebi što me podržavaš i svima hvala što me podržavaju. Mislim da ovdje nema nikakvih odgovora i pitanja, to mogu. Ovo je isto 4. epizoda. Nastavit ćemo snimati malo posle. Dobro. Ovo su sve neka nebitna. Ovo Serbijan, to nije internet, nešto petaju. Čitaj još. Call of Duty 4, ovaj je, nisam tu napisao, ne znam da pišeš to je sad nebitno, baš me briga, nemam, ja ću pisati kako se meni piše, ne da mi ti govoriš šta ja da radim. Najbolji paintball server, to je snimio moj drug koji više ne snima sa mnom, sad sam snimam. Ovo je dobar server, ovo je napisao mom drugu, jebem ti kevu pičku, moji si gleda Serbijana, a ti si običan lopov. Ko je ovaj? Neki deda, brate, šta reći. Kopiraj Serbijana, ne valja to reći. Ti si mnogo bolje od onoga što delite kanal, on je izvukao komp iz kante, ne znam za koga to sad tačno misli, da li na mene, da li na jednog drugog lika. Evo, on je, to je mi drugo pošli. Molim vas, te sam samo da kažem da ne mislite ništa loše o mom kanalu, zato što ja tako ne mislim uopšte za to. Znači, ima nekih ljudi koji ne znaju da naprave YouTube kanal, ti kako se već zoveš, znam to, gledao sam. Zato nemoj govoriti pre. Hvala tebi što si mi dao savjet. Veli smo, ovo je nešto da sebam pravi, samo glupan ne zna napraviti YouTube kanal. Ima moj drug, jedan Srđan, to jest nije Srđan, nego Srki Full TV. On je isto nije znao da napravi YouTube kanal, a ja jesam pa sam napravila. Link od njegovog kanala će vam biti u opisu videa, pa i tamo subscribeujte. Ne znaš da pišeš Modern Warfare, Petrino jedan glup sjaj beži sa YouTube-a, molim. Ja ne mislim da sam glup uopšte, pametniji sam od tebe, po mom mišljenju, jest da te nikad nisam ni video, ni čuo, tako da ne možeš tako da pričaš, zato što ni ne znaš kakav sam, tako da znaš. Dobro, ne želim uopšte da psujem, ovdje nema nikakvih komentara, i ovdje, valjda i ovdje, ovdje ja mislim da ima ova dva. Dobar si, nisi loš, hvala vam obojici. Hvala svima koji me podržavaju, još jednom da kažem.
molim vas nemojte misliti o meni što mislite. Ovdje ima baš neki, ovo su linkovi, ovo je moj drug pokazivao, svi su ovdje, mislim, ovdje su, ja mislim, svi onako komentari, nisu uopšte loši, eto, jebaš ovaj NFS, to što skidaš, Need for Speed, da li ćemo snimati, nećemo, zato što to je moj drug skinuo. Usto mene mrzi da skinem taj Need for Speed. Realno, ne, mrzi me. Znači, možda ja budem ga nekad skinu pa snimao. Ne, nisam trebao tu ići. Moram prvo da se ulogujem na bandikam, jer nemam uopšte nisam se prijavio, to jest registrovao, ali bi mogu da duže snimamo 10 minuta, pa zato budu neki delovi. Jel imaš IPTV, što? Vaći koji sub, gej, treba reći, nisam gej, tako da znaš. Neću sad da psujem uopšte, jer to ne želim, ovo gledaju svakakva deca i ljudi. Ako uopšte gledaju, učim na greškama. Dobro. Ovo je moj drugi video od početka kanala. Uči na greškama, nije step, nego setup. Ti si stavio link kanala, pa šta? Ovo je drug. Pogledaj folder. Sad ima folder, nema. Da, snimat ćemo lol. Šta imam džetengine i folder gole žene. Nemam kao više, to sam izbrisao. Čitengine imam i dalje, tako da znaš. Eto. Dobro, to. Nemam baš nešto puno videa, izvinite što je jako dugo nisam snimao. Pa, ovo je zadnji video. Ovo je moj prvi video. Prvi prcati što je moj drug snimio. Vidjet ćemo. Da, ovdje nema isto. Pa, i to je bilo to za ovaj video. Lajkujte, subscribeujte, šerujte, komentarišite i tako dalje. Ćao!